Dobar dan svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, zabavno edukativna emisija pod sjajem zvezda. Ovdje smo u jednom od kultnom beogradskom restoranu, mjestu za hedoniste, za oni koji vole da uživaju, kvalitetna muzika, zabava, prvu pizzeriju u gradu Orao. Orao, u centru grada, po prvi put, nadam se nije i posljednji put, da ovdje prikažemo jednu lepu emisiju, a ovo je svečarska emisija, pogledajte ovdje Sara, Rade Legenda, moj kolega Zele, najmlađi i najpošteniji novinar za sada. Nije se još iskvario, ali sad da kažem drugo, nego ovdje smo da uživate u jednoj svečarskoj emisiji povodom dana zaljubljeni, to je dan Sveti Valentino u svetu, a ovdje je kod nas u Srbiji, među pravoslavcima, proslava Svetog Trifuna, ovdje zaštitnika vinogradara, a vi uživajte lepo u pravoj onoj lepoti, kvalitetnom kvalitetnoj zabavi, sjajnom i humoru i onim pravim, onim stihovima lepim i dođite posle tog govora da vidite da smo bili u pravi kad smo rekli da ovdje treba uživati. Evo ovaj naš Orao ovdje gdje smo došli da malo uživamo i da vas zabavimo za svečarsko pravo emisiju. Stiže nam sa bronzanom medaljom iz Malezije, naša Sara Mileti. Sara, čestitam ti. Hvala. I sljedeća medalja će biti zlatna, dočekujemo te koko šarkaše i futbalere i vaterpoliste. I ima sad, vidjet ću Sara, kad budeš najveća. Može, imamo dogovor. Jel' tako? Kao što su sad dočekali pobednicu, jel' tako? Da, naravno. E, mi iz turizma, jel' tako? Jeste, mi iz turizma, održalo se takmičenje u Maleziji, inače. Ali ovo je jedan gospodin glavni zadužen za to. E, da, Dragan Ćoso. A Dragan Ćoso, da, setio sam se. Koji je direktor i vlasnik licence za Miss Tourism World Serbia. I on je zapravo
I majstor fotografije, vrhunski. Naravno, da. Tako je, da, da. Tako da smo mi to sve zajednički, to je bio jedan tim. To nije moja pobjeda, naša zajednička kako pobjeda. Kako se tebi sviđa atmosfera ovde? Ovde je divno, ja sam već i ranije dolazila u ovaj restoran, tako da mi je bilo milo da sam pozvana još jednom. Odlično. Okay, ti slaviš Dan zaljubljenih? Naravno, i Dan zaljubljenih i Svetog Trifuna. Gde će biti? U Orlu. Evo, u Orlu za Dan zaljubljenih, odlično. Zna se. Gotovo, zna se, evo, već je najavljena. Da. Proslava misa za Dan zaljubljeni Sveti Trifuna, sve jedno. Ovdje. Sve jedno. Saro, šta ti kažem? Hvala vam. Želim ti puno sreće, uspeha. Hvala. Sa našim drugarom, našim, tako? Naravno. Pa, normalno. I koji do drugih titola i ne samo ovde i puno posla. Tek smo počeli, idemo i da, nove pobjede. I da sve uslove lepo proslavimo. Da, sve. Dogovoreno. Uživajte, opustite se. Pored ovakve lepote, Dan zaljubljenih može biti samo još lepši. A i Svetog Trifuna. Sjeti se, Barbara, kiša je uporno lila nad Brestom toga dana. Ti si išla vedra, nasmijana, oblivena vodom, srećna, razdragana po kiši. Sjeti se, Barbara, ja sam ti presekao ulicu Sijan. Ti si se smešila, i ja sam se smešio isto tako. Sjeti se, Barbara. Jedan čovek bio je sklonjen u kapiju, on je uzviknuo tvoje ime. Barbara! I ti si potrčala njemu oblivena vodom, srećna, razdragana. I bacila si mu se u naručje. Sjeti se, Barbara. Ti, koju ja nikada nisam poznavao. Ti, koja nisi poznavala mene. Sjeti se, Barbara. I ne ljuti se što ti kažem ti. Ja kažem ti svima koje volim. Pa čak ako ih nikada nisam video. Ja kažem ti, svima koji me vole, pa čak ako ih i ne poznajem. Sjeti se, Barbara. Sjeti se ipak toga grada i ne zaboravi tu kišu razumnu i srećnu. Tu kišu nad onim srećnim gradom, tu kišu nad morem. Nad arsenalom i nad ratnim brodom. O, Barbara, kakva je glupo strat. Šta li je s tobom bilo u onoj oluji gvožđa, čelika i krvi? A onaj što te zaljubljeno stezao na grudi, da li je nestao? Mrtav. Ili je možda još uvek živ? O, Barbara, kiša li je nad Brestom kao što je to činila nekada? Ali to više nije isto i sve je uništeno. To više nije ni oluja, gvožđa, čelika, ni krvi. To su prosto samo oblaci. Oblaci što odlaze vrlo daleko od Bresta, od koga više ne ostaje ništa. Rappel-toi, Barbara.
povodom dana zaljubljenih svetog Valentina i svetog velikog mučenika Trifuna, zaštitnika vina i vinogradara, čućemo kako izgledaju te lepe misli o danu za sve one koji vole i koji vole i koji vole da su voljeni i koji su zaljubljeni. Najveći poznavala žena, poeta Jovan Dučić, je pored svojih sjajnih stihova napisao: žena često lako daje, ali se lako ne zaljubljuje. Ljubav je ozbiljna i sveta stvar, ali su zaljubljenici začudo uvek smešni za sve ostale ljude. Zaljubljenost vas može dovesti u situaciju da učinite stvari zbog koje ćete se kasnije žaliti, ali ljubav neće nikada. Zaljubljena žena ne može biti razumna. Ako jeste razumna, verovatno nije zaljubljena. Najveća želja svakog muškarca je da se zaljubi u jednu ženu. Zaljubiti se sme, ali samo u sve žene. Zaljubljenost ukazuje čovjeku kakav on treba da bude, rekao je Čehov davno. A Blok je napisao: samo zaljubljen ima pravo na zvanje čovjeka. Dve zvezde gledaju s neba, pomislih, oči su tvoje, tvoja mi nežnost treba, eh, tužne godine moje, tvoja mi nežnost treba, eh, tužne godine moje. Pogledaj me, kako mi s lica nestala radost, kako mi kafana ispila mladost, otkad si otišla ti. Pogledaj me, kako mi s lica nestala radost, kako mi kafana ispila mladost, otkad si otišla ti. Pogledaj me, pokraj reke zagrljeni stoje, dok se sunce na zapadu gubi, rastaju se dvoje što se vole, ona plače, on joj ko se ljubi. Rastaju se dvoje što se vole, ona plače, on joj ko se ljubi. Kako ću sutra bez tebe, kako ćeš ti bez mene, i ceo život kod sveta dva, venućemo ti i ja. Kako da živim bez tebe, kako ćeš ti bez mene, i ceo život kod sveta dva, venućemo ti i ja. Sreli smo se kad su cvale ruže, nikad nismo pričali o kraju, proleće je tužno za nas dvoje i za one koji se rastaju. Proleće je tužno za nas dvoje i za one koji se rastaju. Kako ću sutra bez tebe, kako ćeš ti bez mene, i ceo život kod sveta dva, venućemo ti i ja. Kako da živim bez tebe, kako ćeš ti bez mene, i ceo život kod sveta dva, venućemo ti i ja. Venućemo ti i ja.
prava legenda Rade Vučković ovdje otvira ovdje za dan zaljubljenih mini koncert. Mislim da ćete biti više nego zaljubljeni za sve oni koji vole i vole da budu voljeni. Tako, Rade? Tako je. Kako ti, šta ti imaš, kako tvoje mišljenje, proslavljaš dan zaljubljeni? Pa šta si, svi glasamo za ljubav uvijek, van svih partija i lošeg možda života, srećnog, nesrećnog. Ljubav je to što nas pokreće i što nam daje želju i volju da živimo. Glavno, i da voli, da... 85% tvog opusa je na meni, pa jeste, posveće ljubavi i lepe i one gradske pesme i zabavne i one... Pa to je bio moj, ljubav je bio moj hobi, a život isto također hobi, znaš, muzika. Ćemo poručimo nešto za dan zaljubljenih ljudima ovim koji nas gledaju. Pa ništa, i do Svetog Trifuna. Da budu srećni, a neka u mojoj pesmi proleće tu. A naš, znaš da je naš? Da. Sveti Trifun je naš zaštitnik vinogradara. Jeste. Ne da nas je sačuvao, svaka mu čast. Hvala ti, Sveti Trifune, što smo živi uopšte. Jeste. Toliko smo te koristili. Dosta smo toga, popili tog nektara i Dunav i Savu i pritoke vina. Ona se stvarno zaštitio. Zaštitio, hvala mu. A u ovom restoranu Rade je 3 dana i 3 noći. Jeste, ovdje, ja u stvari, to su moje stare komšije, ja tu preko puta stanem. Dobio si nagradu za to. Pa neka, jednom sam dobio neke prelazne pekare, smo 3 dana tu sedeli. 3 dana? Pa to je ludilo bilo. Malo odemo do kuće, pa se vratim. Ko im, ko je slava druga? Da. Ali to je nekada, to je bilo vreme. Orao ima, stvarno. Pogotovo ovaj restorančić u Orlu koji ima svoju dušu, ima svoju atmosferu i ovaj pijanino daje posebnu draž, i boju, i ukus, sve moguće. Zato vas sve pozivam ovdje u Orao da dođete, da se zajedno družimo, da pevamo, sviramo i pijemo dobro vino. Rade, živije, mi se vidimo se u sljedećoj emisiji. Daj Bože. Tako, dobro. Ne, nemoj mi prići. Hoću iz daleka da volim. I želim tvoja oka dva. Jer sreća je lepa samo dok se čeka. Dok od sebe samo nagoveštaj da. Ne, nemoj mi prići. Ima više draži ova slatka strepnja, čekanje i strah. Sve je mnogo lepše donde dok se traži. O čemu se samo tek po slutnji zna. Ne, nemoj mi prići. Našta to i čemu? Iz daleka samo sve ko zvezda sja. Iz daleka samo divimo se svemu. Ne, nek mi ne priđu oka tvoja dva. Pogledajte dobro ovu sliku. Jedan od fantastičnih parova ljubavnih, divnih, umetničkih 70. godina, njih znaju samo za Raca. Radomir Stević Rac je vrhunski slikar, jedan vrhunski intelektualac i ova lepotica ovdje, evo Rac. Divni evo Rac i ovo je nova knjiga, pogledajte. Temura, knjiga Temura, Temura, evo, dobro mi došla, ona je posvećena Svetom Trifunu, ali i Svetom Valentinu. Šta je Temura? Pa, ali pre svega ova fotografija, ništa nije bolje za Svetog Valentina i Trifuna nego jedna ovakva slika koja je... Zabravo sam kažem, velika ljubav. Jeste, i savremenici se sećaju te ljubavi, a mladi koji će vidjeti ovu jednu jedinu fotografiju, prepoznaće ljubav na fotografiji, jer ljubav se ne menja. Da sad svi optužuju mlade da gledaju mobilne, ne vole se, ali nije tačno. Ljubav je uvek ista. I sad, ova knjiga se razlikuje od mnogih knjiga po tome što je tema ove knjige vanvremenska, večna ljubav. Jer Ras je umro pre više od 30 godina. Znači, on je duže mrtav nego što je sa mnom bio u braku. Ali ja sam mu verna kao što je... Kao Penelopa. Kao da je živ. Verna Penelopa. Pominje mi Penelopu i to je mnogo smešno kad ja
Kad sam ja ono u realitiju izjavila da sam posle Rasove smrti stavila katanac, to je imalo najviše pregleda, ali svi smo svedoci da ja nisam nikakav jedinstveni slučaj udovice, da ima mnogo žena koje... Ono što narod govori posle smrti, život ide dalje. Život ide dalje, ali dok sam ja živa, ta ljubav će da traje. I bez toga da sam se preudala, da sam imala ljubavnike, da sam se dala u promet, da neke ljubavi ne umiru. I ja sam primer za to. Tako. A ova fotografija govori o tome kako kad čovjek doživi takvu ljubav i ne može to da prestane. Normalno. Jer Liz Taylor, koja je bila zvezda kad sam ja bila mlada, ona se 8 puta udavala. Za Richarda Bartona se 2 puta udala. Da, da, da. Ali nije doživjela ljubav koja večno traje. Da, nije ljubav. Kako može kad je 8 puta? Nema pa ne, ali pokušavala je, tražila je, želela je. Ovo je jedna ljubav. Nema, pa nema da, nema meni je to ljubav. Bog dao da sam ja srećna. Jedna ljubav to, a druga ljubav prema tebi. A naslov knjige Temura, to se odnosi na moju sestru bliznakinju koja se rodila mrtva. Ali u ovoj knjizi to nije nikakva drama. Ona se rodila mrtva zato što nije htjela da prođe put mog života žive žene na planeti Zemlji, nego je ona još kao fetus odlučila da bude zvuk violine. I kad je odlučila da se rodi mrtva, rekla mi je nemoj ništa da tuguješ za mnom, jer svaki dan ćeš čuti violinu i značiš da sam to ja. I kad sam ja bila dete, to je onda izgledalo kako sam ja jedna ludača koja priča i traži sestru koja se rodila mrtva. Međutim, nauka danas zna da fetus i utrobi majke imaju život. Da. I sećanja i dogodovštine. A ta Temura i ta ljubav prema mojoj sestri, to je isto večna ljubav kao što je i ljubav sa Rasom. I nisam htjela da mi se knjiga zove Ras, pa sam dala naslov Temura. Da. I dočekuješ koju svake godine Dan zaljubljenih? Pa, imaš poruku neku svima koji vole Dan zaljubljenih? Imam, jer muškarci su velike budale. One, čim vide žensko, oni se udvaraju. Tako, i onda misle da je Dan zaljubljenih prilika da dobiju to što nisu dobili ranije. To Dana zaljubljenih. Pa neki dobiju, neki od mene ne mogu da dobiju ništa. Pogledajte kako izgleda jedna vredna, nasmejana baba koja deli stalno ovako pozitivnu energiju gdje god se potrebuje. Pa, to je fantastično da u romanu se nigde ne vidi da ja imam 80 godina. Nema. Da to prosto... U glumi se vidi, ali u muzici, na slikama, u romanima se ne zna kako autor izgleda. Tako da... A kako? Prevarila si Rasa 3 puta sa kojom si bila? Pa, za večer, kao baba Sera. Pa da, ali to je... I ujutro je bilo, hoćemo na zezanje. Da, jeste, ali to je samo to je bilo, zanimanje. To je ta ulogica. Pa je, ja sam, zahvaljujući Srđanu Dragojeviću i meni, mi smo jedno zanimanje uzdigli u visine i dokazali da Baba Sera i Madonna, da nema nikakve razlike. Ova peva, a ova ljudima omogućava da se olakšavaju. I jedno i drugo je veličanstveno jer je na planeti Zemlji. Tako je, Eva Ras. A vi samo da vidite, kako, još bolje da ju poznate, kupite Temuru pa ćete da uživate. Teško će da kupe jer je knjiga izašla u Banja Luci i dobro, prodaje tako. Se u Hrvatskoj i prodaje se u Republici Srpskoj. Ide moja emisija svuda. A u tu. Srbiji svuda se još tu. Ne prodaje. Pa da. Srbija uvijek napredna zemlja. Biće, do maja mjeseca će valjda stići. Samo ne znam se koje godine. Da. Jeste. Evo, srećan vam Dan zaljubljenih. I sad dok trijepo najistim. Da. Čovjek treba da bude zaljubljen. To je razlog zbog kojeg se ne sme ženiti, napisao je Oscar Wilde. Čovjek se zaljubi gledajući ženu, a žena se naj,
češće zaljubi slušajući čoveka. Ljubav je jedna bolest od koje ne želimo ozdraviti. Zaljubljeni čovjek želi da bude ljubazniji no što može biti. Eto zašto su gotovo svi zaljubljeni smešni. Dostojevski kaže da zaljubiti se ne znači voleti. Čovjek se može zaljubiti i mrzeći. Biti zaljubljen znači vidjeti u onome ko vas voli samo ono što želimo, a ne ono što nalazimo. Neko davno reče, ko nikada nije bio zaljubljen i nije voleo, taj nikada nije bio srećan. Zaljubljenost, ljubav i kašalj ne mogu se sakriti, stara je srpska izreka. Nije teško zaljubiti se, teško je to reći, napisao je Žak Prever. Evo, Saša Mrkalj, moj drugar, jedan isto tako emiter pozitivne energije i kvalitetne muzike ovde. Sale, dobro mi došao. Bolje vas našao, Draško. Ima tvoje specijalno kolo, kako mu je naziv? Kolo po kome album dobio ime zove Seci 55 Skolo imalo je premijeru kod vas u emisiji, ne premijeru, nego pred premijeru. Da, predno 112 godina. Je li tako, ima toliko, možda malo manje. Seci 55, to je prava stvar. Mi treba da uživamo i da živimo pozitivne energije. Tako je, tako je. Harmonika je sjajan instrument. Zaštitni znak koji. Doćeš ti posle kad mi snijamo jednu od emisija. Isto tako u jednom novom dobar restoran Staro ognjište, čućeš. Biće mi čast, naravno. Pozdravam tu jednog paju, najbolji PR i menadžer Srbije i regiona. Tako pa je. A to je isto tako jedan dobar orao, je legendarni restoran davno, ali ovo je Staro ognjište koji će postati hit. Zašto je hit Dača Danilović Show? Sve pozitivne vibracije. Pozdravimo i Borka, gospodina, isto tako. Naravno. Tako da doćeš i tamo da vidiš kako je lepo. Kad god dođeš tamo ka Beogradu, ti ovde svratiš i kad zeđeš tu se napijete pa krenete dalje. Krenemo dalje. Para, odmah. Ispod Plavog mosta možda radite i zabavu tamo. Jel tako? Pa kako ne. Ako ništa drugo. Ovo gleda moja žena, vjerovatno. Pa ne. A onda i seci to. Pa kaže, znaš zašto više nema ni jedne od ovih prodavačica ljubavi ispod Plavog mosta, ne znaš? Ne. Pa sve otišle u parove za drugu. Jel' tako? Dobro, može se nešto vratiti, pa podigne cenu. Tačno. Kaže, kad je Pink objavio da je 1,5 milion ljudi gledalo za drugo, a prije bila je Farma, tek smo onda ukapirali koliko imamo prostaka u zemlji. Blago nama. Idemo dalje. Mi ćemo sad čuti ovaj spot. Imaš neku poruku za dan zaljubljenih i za Svetog Trifuna? Za Svetog Trifuna, svima čestitam koji slave. A što se tiče dana zaljubljenih i dana ljubavi, živela ljubav. Da nije ljubavi, ne bi bilo nas, ne bi bilo ničega. Ako imamo ljubavi, imat ćemo i porodicu i dečicu. I lep posao, i lepu zabavu. Dostojevski je rekao, lepota će spasiti svet. Baš tako, slažem se, Draško. Slažem se, Draško. Da će vidjeti kako to radi sala. A vi zapevajte, zaigrajte. Uz jedno kolo Lelina Čarolija. Posvećeno mojoj supruzi. Eto, vidite za dan ljubavi, šta smo pripremili. I poljubite ono koga volite. Puno ljubavi. Ćao.
nećete verovati, ovo je jedan preparat za negu kože, lica i tela koji postoji već 45 godina. Bimax, mnogi mladi ne znaju za njega, ali eto, ponovo je na tržištu. Meni je drago da je tu jedna od kreatora, Ana Cakić. Ano, dobro mi došli. Hvala što ste me pozvali. Vi ste sad na kojoj funkciji? Ja sam direktor u firmi Herba Meliz. Da kažemo ovima koji ne znaju svima malima, šta je Bimax? Ovako, Bimask je potpuno prirodni preparat za negu lica, kose i tela. U njegov sastav ulaze 7 biljaka, lekovitih i mineralna podloga. To je preparat namenjen prvenstveno nezi masne, problematične kože. Leči probleme kao što su bubuljica, akne, mitesari, čirevi, ostale neke promene znači na koži. Znači i za muškarci i za žene? Naravno. Mislim da jednu i drugu populaciju ti problemi pogađaju. Uz to, Bimask se fantastično pokazao i kao preparat za negu masne kose, sklone opadanju, seborejičnim naslogama. Moram da kažem da smo imali neka jako pozitivna iskustva kada je u pitanju opadanje kose posle hemoterapije. Svi znamo, da. Ćelavci, pazite, trk po Bimask. Izuzetan preparat, velika je šteta što jako dugo nije bio na tržištu. 70. i 80. godina kada se pojavio izazvao je pravu revoluciju kao jedan, da kažem, odnosno prvi proizvod takvog tipa koji je 100% prirodan. Inače moram da kažem da je 89. Bimask proglašen i za patent, što smatramo velikim patent. A pravi patent godina. I patent, jel? Patent je dobio 1989. godine. Nažalost, kažem, nije bio nekih, pa sigurno 15 godina na tržištu. 90-ih je prestala proizvodnja, onda se preparat ponovo pojavio. Štete što mlade generacije sada ne znaju šta je Bimask, pošto, kažem, da je fantastičan preparat. Herba Meliz je mlada kompanija, ali sa nekom jasnom vizijom budućnosti, to je povratak nekim proverenim i tradicionalnim vrednostima. I smatrali smo da je Bimask, da kažem, idealno rešenje za proboj na tržište. Da. Naravno, imamo u planu i neke druge proizvode, to želimo odmah, ali odmah to da najavimo. Slobodno, ovo je jedan preparat koji je proveren svuda u svetu, u Evropi, na Balkanu, sad i u regionu, nekada Velikoj Jugoslaviji to se prodavalo i to radilo se i verujem da ćete ga vidjeti svi, a vi mladi probajte, pogotovo koji imate problema bilo kakvog sa kožom, znači muško i žensko, a za ono umjesto gela za cijelu, Bimask. Još Ana, samo hvala. Ako smem još jednu stvar da dodam, Bimask je jedan od retkih preparata, kozmetičkih preparata na tržištu koji je potpuno bezbedan za upotrebu, hipoalergijski, uz to sterilisan u Vinči. Imamo sva odobrenja i, da kažem, ispitivanja od strane patenta. Da, samo je to da dodam. Uskoro nemate problema uz Bimaskom. U svakoj emisiji, eto, ponudit ćemo jednu priču o Bimasku, a verovatno i oni kojima pomogne, javit će se. Prijatno, Ana. Hvala. Sve vas maske skrivaju, samo jedno otkriva lepotu vašeg lica. Bimask, dar galenike vašoj koži. Bitcoin i dosadne ispričana priča o čudacima i milionerima koji pokušavaju da izmene lice novca. Ključno štivo za svakoga ko želi da razume budućnost. Digitalno zlato. Digitalno zlato. Nathaniel Popper i vaša laguna. Sve vas maske skrivaju, samo jedno otkriva lepotu vašeg lica. Bimask, dar galenike vašoj koži. Za sve one koji boluju od kožnih bolesti, psorijaze, ekcema, vitiliga, ja imam ili posjedujem biljni preparat koji sa garancijom leči sve te kožne bolesti. Biljni preparat je napravljen isključivo od biljaka. Znači, ne postoji nikakve hemije
toksina i tako dalje, tako da je bezbedan za onog koji ga koristi. Lečenje se sastoji u tome da biljni preparat treba svakodnevno utrljavati do izlečenja. Vreme izlečenja ide od 20 dana pa do više od mesec dana, zavisi od stepena kakve je bolesti. Ako je psorijaza, imaju velike naslege, peruti, razgrebano, raščešano, onda može da traje i do mesec dana. Svaki bolesnik psorijaze, vitiliga ili ekcema dobit će spisak hrane koju ne treba da uzima. Pored toga, pored hrane treba da pije i 3 čaja u litar vode, stave se 3 kašike čaja i kad se ohladi, procedi, to mora da se popije u toku jednog dana. Sve to, ako se pridržava uputstva, znači utrljavanje biljnog preparata do izlečenja, odustajanje od hrane koja je zabranjena i uzimanje čajeva, psorijaza, ekcemi će sigurno biti izlečeni. Nesvakidašnja i šokantna ispovest. Portret Miloševa života u vlasti i gospodstvu. Značajan dokument o jednom vremenu i načinu vladanja u Srbiji. Tajna istorija Miloševe Srbije. Vuk Stefanović Karadžić i vaša Laguna. Sve vas maske skrivaju. Samo jedno otkriva lepotu vašeg lica. Bimask, dar galenike vašoj koži. Prikažemo zašto ljudi vole da dolaze ovde u Orao. Pogledajte ovde, ovo je ovako jela za bogove, za pravile za bogove, što kažu. I Viktor Hribar je tu, znači šef kuhinje. A meni je pripala ovako lepa čast Asocijacija za pomoć ženama ugroženih HIV-om i članom njegovu porodice Žena Plus. Odeljuje zahvalnicu restoranu Orao za humanost, požrtvovanost, nesebičnost i nemerljiv doprinos u radu Asocijacije Žena Plus. Izvršnog direktora naše drage Malo Hođić. Gospodice, zahvalnicu sajenu. Pogledajte kako je bolje da znaš jedno pravo, ono za da zaređenih je da lepo ovako zahvalnica. Dubravka Malo Hođić, inače. I, Viktor, ja te pitam ovako, objasni nam malo šta mogu ovde da nađu svakog dana ovde. Pa da, eto, to je. I to, prikaže ovo. Specijalna varijanta. Recimo, ovo se ne radi sa svakodnevnicu, a ovo je sve ostalo što može da se dobije kod nas. A to je? Svako doba dana. Pa ovo je, recimo, specijalna kuća Orlovo gnezdo. I pilići ste korali. I ovo ostalo je predjelo. Padno i salate, bašta salata. I... A ovo je? To je neka, to je jagnjetina u sosu, povočka. Odlično. To svaki dan ovako, da se koliko mogu da dođu ljudi? Do jutra mogu. Da, od 8 do 2. Ovo redko bismo i znali da radite kujne sve. Ovde lepo, sjajno. Ovo je sjajno. Nadam se da će ovde biti jedna lepa muzikica za ovo piano, pa da bude totalno uživanje, da ljudi da vide i da uživaju u ovoj vašoj specialiteti. To su te pice što vole. A publika od 7 do 107 godine, tako? Tako je. Ja, tako, evo ovde, lepo. Za prave hedoniste, restoran Orao, Viktor, šef, za sve je on kriva. Obratite mu se i naručite, imaju specijalne narudžbe, može i to je. Tako. Može, može, pa naravno, radimo i catering. Za društvo i catering, to je uvodno kažem. Znači, ovo sve može dobiti na catering. Naravno, naravno. Kad naruče da vam resu kuće, lepo i da uživaju, da misle da ste u Oru, a niste u Oru. Pa da. Sjajno. Hvala ti, Viktore. Hvala vam. Bravo, vi što vam kažem, dođite, uživajte. Kad se napijete, bit će vam lepo. Sigurno. Proslava dana zaljubljenih sa kome drugim nego eks-ministar kulture Braca Petković, a još Evergreen pravi onaj muzej automobila, čovek reditelj, sjajan autor
šta drugo da kažem, braco, dobro mi došao. Dobite naš. Da ti čestitam, da ti... Slava, da ti je Mitrovan, tvoja slava? Ne, nije moja slava, to je slava Tome Nikolića, da ti kažem. Tome Nikolića, baš. Baš si me. Moje sveti ovo. A ovo pričamo zato što je tvoja predstava. Kreće, krenula je već. Da, ona krenula, devetog premijera u Madlenijanumu i prva repriza 10. 20. Koja je tebi to po redu? Pa to mi je neka predstava, pa ovo je na moj tekst, neka deseta. Ti si i scenario i reditelj. Da, i pisac i reditelj. Ali najbolje od svega, možda je moj pričamo sve, porodica Petković, najbolja poslastičarnica odmah. U Beogradu, prva u Beogradu, dobro. To je Petković. To je sve ostalo da pričamo, ali Petković... Dobro, pa, za sad sam najstarija smo radnje, ali bilo je nekad i boljih i starijih radnje, ali sad... A sad je opstalo, tako važno je koliko traješ. Pa znači, 903. Znači sad očekujemo sljedeći put da dođe sa nekim glumcem, malo da kažemo kako je bilo. Obavest. Da malo popričamo predstavlja. Sad da kažeš ovim ljudima, da li ti... Slavi Svetog Trifuna ili Dan zaljubljenih? Pa sad ne znam, ja sam Svetog Trifuna, imam 70 godina Trifuna slavim, mislim. Pa dobro, nas je sačuvao, toliko smo popili. Da, sačuvao. Ali ipak Dan zaljubljenih je lepo, mislim. Jeste, kako da nije lepo. I šta možda poručiš svojima što slavi Dan zaljubljenih ovako? Pa volite se ljudi, to je, ljubav je najveća stvar na svijetu. Najlepša stvar. Najlepša i najbolja. Ljubav, muzika. Tako. Lepi stihovi, pozorište i umetnost, je tako? Ljubav će da spase čovečanstvo, tu nema zbora. To je tačno, to je rekao jednom i ljubav i lepota, Dostojevski kada spasit će sve. Tako, to je ono stvarno što će biti. Znači, Mitrovdan sad ide polako u svoj... Da, eto, to je jedan komad koji sam ja pisao, Boga mi je jedno 10 godina, dosta sam istraživao. Likovi su Nikolaj Velimirović, Gavrilo Dožić i jedan Nemac. Tako, tri, biti, eto. Znači, da kažem ljudima gde da idu da gledaju? Madlenijanum, kamerna scena, bit će i kod mene u pozorištu isto. U modernoj garaži. U modernoj garaži, Majke Vrosinje, Beograd. Negde od aprila meseca. Od aprila. Onda ćemo lepo i da pijuckamo i da uživamo u jednom lepoj priči iz srpske istorije. Tako da ne. Braco, sreće je bio. A mi ćemo nastaviti druženje ovde i u ovom našem dragom orlu. Zašto da ne? Poznala sam te. Kad sneg se topi, topi i duva vetar mlak. Blizina proleća dušu mi opi, opi pa žudno udisak zrak. S nežnošću gledak stopati trag. Trag po snegu belom i znadoh da ćeš biti mi drag. Drag u životu celom. Poznala sam te u zvonak dan, dan pijan, svež i mek. Činjaše mi se već davno znan. Znan kad te poznadoh tek. S nežnošću gledah stopati trag. Trag po snegu belom. I znadoh da ćeš mi biti drag. Drag u životu celom. Poznala sam te kad kopni led. Led dok se budi proletni dah. Kad dan je čas rumen, čas setan bled. Kad sretno si tužno u isti mah. S nežnošću gledah stopati trag. Trag po snegu belom. I znadoh da ćeš biti mi drag. Drag u životu celom. Evo našto je moj drugar, Dejan Pataković, ovako pisao za Danu zaljubljene, kaže. Boris Tadić je toliko zaljubljen u sebe da će sam sa sobom provesti i Dan zaljubljene. Zabrinut sam za perspektivu naše veze. Mala mi je za Dan zaljubljenih poklonila Viagru. Svi kao pričaju o Danu zaljubljenih, a jedva čekaju da padne noć. Rasajani playboy razmišlja na Dan zaljubljenih. Kako li se zove ženski organ? Na vrh mi jezika. U seksu je kao u fudbalu, bod u gostima vredi kao dva kod kuće. Prošle godine sam na Dan zaljubljenih upoznao devojku, pravu televizijsku divu. Ima brkove kao Nikola Đuričko. Šta pokloniti devojci za Dan zaljubljenih? Ako voli cveće, najbolje kupite teleću ružu. Ja nikad u životu
Borac nisam bio, al opila me tvoja lepota. Ko vino da sam pio, al opila me tvoja lepota. Ko vino da sam pio, nisam te se nagledao, nisam te se naljubio. Tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio. Tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Pitam se, najdraža moja, šta tražimo od ovog života? Al ne mogu da živim bez tebe, ubila me tvoja lepota. Al ne mogu da živim bez tebe, ubila me tvoja lepota. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio. Tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Kad kažem srđem, ništa. Kad kažem zajebava, ništa. A kad kažem zele, to se zna. To je to, bravo. Zele, prave, zele, prava, onaj ekskluziv. Sjajna jedna rubrika, jedan od najpoznatijih čovjek koji širi ovako, dok svi se bore tabloidno, sve on širi pozitivnu energiju u ekskluzivu. Jeste. Uvijek si nasmejan. Te boli nekad nešto ti, ne? Možda ovi ovdje mišići malo ovamo i to, smasnja, to, da. Pozitivan. Prosto počeo se ljudima smeta što si dobar. Jel da? Da. A jeste, to nisam znao, dobro ste mi rekli. Sad samo treba da bude prljav, zao. Da. Ruža, ne uklapamo da se svađaš, da se... Hoćete reći, ne uklapam se sad u ovo vreme, ja, da, ovo vreme pa, malo... Ja, isto, ovo treba vreme da, malo... da razbiješ lamu nekom, da piješ, da psuješ, da ovako kad pohvališ brenu za koju ja kažem da nisam težu ženu upoznao u životu, ne mislim ovako nego... Da, jeste. A ti je tako lepo pohvališ da njoj, niko je to nije rekao što si ti rekao. Ja, eto, kad smo već kod nje, pratim njen rad dosta, jako lepo sarađujemo godinama. A, prosto, nekako smo valjda energetski slični i našli smo se tu negde u toj priči. Ma tako da mi ti si bolje od nje. Hvala puno. Kakav brena. Hvala puno. Ali, ja se izvinjam lepo breni, ali... Ja da. Svako svoje mišlje. Pa dobro. U svakom slučaju, ja generalno sa estradom, pa i vi, Draško, naravno, znate da, sami, da jako lepu saradnju imam i da nam je super i kada voliš svoj posao, mora to da bude dobro. Pazi, legende su koje traju. Yes. Ovi što traju godinu, dve, tri. Ako neko snimio prvu pesmu, 82. godine i traje danas... Kako ne? Ma kako ima? Neću uopšte da komentarišem što se vreme tiče. Ovi što traju dva, tri meseca. Napisali pola knjige, pa stali. Snimili dve pesme, pa kao velike zveze. Pa se predstavljaju estradni umetnici. Apsolutno. Moje pojma ljudi. Ne, i što se generalno tiče i Brene i pa i drugih naravno pevača i svega, svi oni što vi kažete koji traju, zna se zašto su tu i zna se zašto postoje toliko godina na estradi i u ovom show biznisu, a ovi ostali, dobro, usputno, mlađi se bore sad šta da radimo, pa i u ovom našem poslu isto tako. Da, ne kažem, treba taj kvalitet, toliko nam je neophodno. Jeste, ali ja moram da kažem, baš sam skoro gostao u jednoj emisiji gde se raspravljalo o kvalitetu i o tome koga mi mediji promovišemo i sami novinari to. Ja moram da kažem da ja nemam apsolutno nikakav problem da sutra dođe glumac da bude voditelj, da dođe, ne znam, starlet, da bude... ja nemam problem sa tim. Mene baš apsolutno briga ko će da vodi, ja znam ko sam, šta sam,
i ćao. Svako nek se bori za sebe i to je to. Tačno. Mi ćemo posle. Jel imaš jedno, nisam te pitao, da slaviš Dan zaljubljenih ili Svetog Trifuna? Slavim Svetog Trifuna pre svega, naravno i Dan zaljubljenih isto obeležavam. Ja sam, to je moj najdraži svetac, ja, pošto je zaštitnik Vinograda, a ja Rade i moji drugari tu i ove Rate, mi smo toliko toga popili, da nam se stvarno spaso. On nam je spasitelju Svetog Trifune. Ja inače... Zaštitnik vinogradara. Jeste. Ja obožavam inače onako uz jedno dobro vince, onako da nazdravim i da popim pred spavanje. 2-3 litra pred spavanje. Evo, onda si kao bog. Sutradan si kao nov. Bravo. Tako da ćemo... Samo zaboravim da si bio sinoć. Jeste. Bravo. Tako da, u suštini, meni je jako lepo i prijatno uvek. Meni neku poruku da... Za gledalce. Za one koji slave Dan zaljubljenih. Oni koji slave Dan zaljubljenih, neka se vole i neka uvek budu u društvu onih koje vole i koji su pozitivni, kao što sam ja danas došao ovde kod mog dragog Draška Ćimovića, da se lepo provedemo, da nazdravimo zajedno i da uživamo. Tako je. Tako je. Hvala puno. Da si mi živi zdrav. Hvala puno. Hvala. Kad dođeš u bilo koji grad, a u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno. Kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, ako taj grad slučajno bude Valjevo, gde sam i ja došao, doći ćeš putem kojim si morao doći, koji pre tebe nije postojao, nego se s tobom rodio, da ideš svojim putem i sretneš onu koju moraš sresti na putu kojim moraš ići, koja je bila tvoj život i pre nego što si je sreo i znao da postoji i ona i grad u koji si došao. Kad dođeš u bilo koji grad, odakle bilo, iz Veljeg Dubokog ili Kolašina ili niotkud, sasvim svejedno, kad odeš od svoje kuće bilo kuda, samo da što preodeš i dođeš u bilo koji grad, recimo u Valjevo, kad god da dođeš, doći ćeš vrlo kasno, jer se dugo putuje dok dođe u tvoj život. I tu se zauvek zaustavi ona koja je prema tebi krenula iz velike daljine, odnekud iz ruskoga Jerusalima, sa Kavkaza, iz Pjatigorska, u kome nikad nije bila i zvala se kako se zvala, recimo Vera Pavladoljska, i izgledala kako je izgledala, kako više niko na svetu ne izgleda. Kad dođeš u bilo koji grad, a u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno. Kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, svet će postati uspomena na nju. I neće biti ni jednog mesta na zemlji gde te neće sačekivati. Ni ogledala u kojem je nećeš videti ni plave kose koja nije njena, ni oblaka bez njenog svilenog osmeha. Zapamtio je prostor, gora i voda onakvu kakvu si je prvi put video u bilo kojem gradu, recimo u Valjevu, u Karađorđevoj ulici između pošte i suda. I evo, nailazi ono doba godine
ili tvog života kad su sve žene ona i nose njenu glavu, ali ni jedna celu. A ona živi nepoznata među ljudima. Odmara se od tebe i svoga imena. Ali ma gde živela i ma ko bila, znaćeš da je to ona i da ne može biti niko drugi. Jer nikog drugog na tvome svetu nema. Kad sam pitao jednu moju mlađu koleginicu gde će provesti sa momkom dan zaljubljenih, ona me radosno odgovori. Najljepše nam je u krevetu. Svako spava u svom. Potpuno me razočarala u oči dana zaljubljenih. Omiljena grupa je zabranjeno pušenje. U svaku ženu koja mi se dopada, smrtno se zaljubim. To traje sve dotle, dok se u drugu ne zaljubim još više, rekao je Kazanova. Devojka uvek više veruje ljubljenome nego majici. Ako je Sveti Valentin dan zaljubljenih, koji je dan razvedenih? Spasovdan. I za kraj ovako, zaboravi muku, sve boli, na današnji dan samo se voli. Ne dozvoli da ti neko želju kvari, na današnji dan sve ih ostvari. Srećan ti dan zaljubljenih. Išao sam na trg ptica i kupio sam ptice za tebe, ljubavi moja. Išao sam na trg cveća i kupio sam cveće za tebe, ljubavi moja. Išao sam na trg železa i kupio sam okove, teške okove
za tebe, ljubavi moja. A zatim sam otišao na trg robova i tražio sam tebe. Ali te nisam našao, ljubavi moja. Evo, pogledajte, ovo su sabrana nedela. Drugara Miroslava Cuper, inače vrhunskog pijanistu, sjajnog čovjeka koji ovako svira pijano i kaže balet ja u nekoliko slika, profesor je u muzičkoj školi i sjajan stonoteniser. Hvala Draško, drago mi je što sam tvoj gost i što smo se nekad družili, sad si prestao da igraš, ali nadam se da ćeš da se reaktiviraš. Da. Reaktiviraš jer si bio Miroslava sjajan i bio si najbolje od svih nas. E, pa dobro. Biću ponovno. Da slušalci. 20 kila dole i idemo dalje. Da slušalci znaju. Tako je, tako je. Evo, ovaj sjajan CD ćete čuti u neke narednih emisija. Balet ja u nekoliko slika. Gdje mogu, ovo je plus poklon CD, je li tako? Vidite, ja jeste, CD se zove Za levu ruku i tri poljupce. I to je neki način gdje sam ja predstavio otprilike moj način sviranja baletskog klase. Inače, taj CD Za levu ruku i tri poljupce je prvi CD takvog tipa koji se pojavio na teritoriji ex-Jugoslavije. A niko kad, mene, kad je leva ruka, desni džep? Leva ruka, desni džep, to je već druga priča. Druga priča, je, baš je lepo. Da. Sjajno, sjajno. Okay. Znači, a balet ja... To je moj pokušaj da ispričam moj muzičko-baletski život koji je, sad kad gledam ovako sa distance, bio... A samo svira, ne igra baleta, znate. Izrazito bogat i gdje sam stvarno propratio različite umjetnike, orkestre, kamerne sastave po kojima sam svirao i na kraju sam se opredelio za solo karijeru i uvek volim da naglasim značaj ovih starih muzičara. Pogotovo Goran Bregović, evo. Goran Bregović je druga priča, ali nekad se, kako bi rekao, drugačije muzicirala i ova atmosfera, ovaj ambijent je bio mjesto gdje su mladi muzičari mogli da nešto, uče da sviraju. Jer kad završiš muzičku akademiju, ti stičeš zanat. A da bi naučio da sviraš, moraš da sviraš u nekom od orkestara. Ja sam imao tu čast, što ovo da kažem, da sam svirao u predivnom orkestru Klub 66, koji bio šef Mile Martinović, pevala je Nada Pavlović. I za te tri godine ja sam tad shvatio šta je muzika, da je moj muzika, moj život, da je moj život muzika, a da su sve ostalo u stvari situacije. Sad ćemo čuti, propratit ću uz ovu lepu poeziju, slušat ćete kako to lepo Miroslav Cuper prati, a mi ćemo se i dalje družiti. Je li tako? Tako. Kaži, imaš neku poruku za dan zaljubljenih? Želim gledaocima svima da čestitam dan zaljubljenih i želim im sve najbolje. A Svetog Trifuna? Sve. Ti ne piješ, nije on za Svetog Trifuna. Nisam, ja sam više sportski tip. On je sportski. Sveti Valentino bolje. Ćao. Jorgovanki Tabaković, guvernerki Narodne banke Srbije. Sreću novu godinu uz pesmu Cicija. Na pijacu da ga prodaješ, čakove sa voće ti donosio. Maco, što si Cicija? Cicija. Ne daš da ti priđem ja. Tom voću slatkom kao med, tom srcu hladnom kao led. Miodragu Kostiću, Milanu Beku, Zvezdanu Terziću, Nebojši Čoviću, Miloradu Vučeviću, Draganu Điljasu i Žarku Zečeviću. Sve najbolje u novoj godini sa pesmom Pare, pare, pare. Pare, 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 volim samo pare. U mojoj duši napaćenoj samo pare fale. Pare, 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 volim da me kvare. Nove ili stare, važno da su pare. Pare šuškaju, pare zveckaju. Šta će meni ljubav prava kada novci nisu tu? Noću kada spavam, danju kada brinem, kada se obučem ili kad se skinem. U mojoj glavi fabrika neprestano šljaka. Samo pare štacu ima, dala ti se svaka. Pare me izluđuju, pare me uzluđuju. Šta bih ja na mesecu? Pare me ima tu. Pare, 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 volim samo pare. Moje duši napaćenoj samo pare pale. Pare, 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 volim.
nisu tu. Draganu Đilasu sreća Nova godina sa pesmom Modelsica Žučko. Doktorki Nadi Macuri, Oliveri Kovačević, sve najbolje u narednoj godini uz pesmu Jaka žena. Marini Majković, Mirjani Bobić-Mojsiljović, Oliveri Katarini, Ivani Španović, Ivani Vučićević i premijerke Ani Brnabić, sve najbolje u novoj godini uz pesmu Žena od čelika. Još jedan život kad bih imao, dao bih tebi ja, sa suzom u oku, a osmehom na licu, ženo od čelika. Jedan život kad bih imao, dao bih tebi ja, sa suzom u oku, a osmehom na licu, ženo od čelika. Tandemu pobedničkom, Siniši Malom, predsjedniku grada i gradskom menadžeru Goranu Veseću, sve najbolje u narednoj godini sa pesmom Hajdemo u Beograd. Teksas jeste zemlja. Al Beograd je srpska Amerika i tamo moja draga hoće. Ajdemo u Beograd jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Ajdemo u Beograd jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Oću neću oću, to se radi noću. Svaka duša spava, to je radost prava. Prvi kaže ajde, ajde, drugi kaže kuda, kuda, treći kaže za Beograd, a četvrti svi ovuda. Ajdemo u Beograd, jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Ajdemo u Beograd, jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Ajdemo u Beograd, jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd. Ajdemo u Beograd, jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Ajdemo u Beograd, jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Nad avalom, kad zora zarudi, Beograd se proteže i budi. Svako jutro njegovu belinu svečan odbor
čeka u Surčinu. Dragom gostu, ma odakle došo? Beograd je u sretanje pošo. Bela se se Beograd na vodi, još mu sunce Višegradska rodi. Te svetlosti nema u Evropi. A u ponoć kad se najzad smiri, vidi da je i veći. Pogledajte ovo, ovo strano memografija i monografija i Batina monografija Bate Karadžića i firme Favi. Pogledajte ovdje sve u jedno, familije Karadžić, eto predstavljam Batu Karadžića, najuspješnijeg menadžera pozorišne scene ove regiona i njegovu desnu ruku, suprugu Jadranke, kod koje kasa uvijek stoji. Već 36 godina. Samo 36 godina ste u braku. Ja mislim da vi s pravom zaslužujete da proslavite Dan zaljubljenih. Uvijek. Svetog Trifuna svake godine. I Svetog Trifuna. Pa svaki dan, pa svaki dan je. Pa to je odlično. Tako je. Ne treba nama samo jedan dan godišnje. E pa dobro, jedan dan može zvanično nam kao da. Kroz neke situacije. Pa to je sjajno. Poručujemo jedno drugom. Ovdje je ceo život ovim lepim koricama, jel? Pa dobro, nije ceo život. Mislim, profesionalno. 40 godina staža, od tih 40 godina staža 25 su unutra. Draško, stvarno ti hvala što si za Svetog Trifuna pozvao nas dvoje. Ne što sam ja u pitanju, nego sam razlog da jedan brak koji traje toliko dugo, da to dvoje koje su u tom braku ugostiš. Jer nekako danas sve ide ono kao šta će vam brak, šta će vam deca. I ne znam, meni je to veliki zato plus kod tebe. Zato je jedna od najstarijih zemalja. Ne? Tako je, tako je. Zato Bela mi... kuga je toliko uzela maha da, to, da je to nenormalno. I Bela kuga i ljudi idu i sele se, raseljavaju se i tada i tada. Ali obradova me tvoj poziv da dođem sa suprugom ovde. Pa. Baš u tom smislu, jer opet mi uživamo u nečemu što su naši preci nam ostavili. Sigurno.
A kako stvari stoje, ja ne znam šta će buduća deca da nasledi i u čemu će one da uživaju. Pa i meni stvarno, gledajući koliko ljudi, koliko se poklanja uopšte pažnje na kulturi uopšte u ovu našoj Srbiji danas, a ti znaš vrlo dobro koliko tebi treba posla da bi izgurao jednu predstavu, prvo da se napravi, a onda da prođe svuda i da se nešto zaradi. To treba puno ljubavi. To mora mnogo ljubavi. Ljubavi prema poslu. Kako ne, pa. On obožava. Pa ni za jedan posao, nigde. Ja ga pratim koliko mogu, ali njega jako teško pratiti. Pa da, zato što je jedna riba. Hiperprodite. A ja sam devica. Tako da smo se nas dvoje našli. Ja sam riba. I lepo smo tome se uklopili, ali ja nekako pokušavam samo da ga pratim. Teško. Ali teško se natvorim. Ja kažem, ja ne mogu više ovako. Izmigolje se, uvijek se izmigolje. Uvijek se izmigolje. Ne, on može 24 časa da radi. Ja kažem, okej. Isto smo godina, mislim, godinu dana radim, ja ne mogu, stvarno. Ne, ovaj posao što mi radimo... Jesi to žališ, Draško, ili... Ne, uopšte se nešto, nego hoću da kažem da, mislim, normalno nismo svi isti. Ja ću kažem na kraju, gospodi, pomiluj se, ja. Baš tako, baš tako. Pa, nadam se... Jeste, ali vidi, Draško, nas je opet neka muha naterala da otvorimo privatnu firmu, te 90. nesrećne, Jaca je radila u Jatu, ja sam radio u jednoj slovenskoj firmi, i onda šta će... Sveća 90. je stvarno odnesešta. Pa jeste, svi smo kostoli na ulici. Izmišljena zemlja koja ne može nikad više se vrati. A nažalost ne može. I niko ne može da mi tvrdi da je morala se raspadi. To samo govore kriminalci i oni koji su profetirali. A oni normalni ljudi, svi koji su vuda, svi kukaju, svuda je isto. Samo što je neko ranije se rešio bede, ali nije još... Dobro, kukali su i ranije, kukaće se i u budućnosti, ali najsigurnije je kada čovek veruje u sebe, u svoj rad i mora malo da se pomuči. Ne može da očekuje nešto od države, od društva. Radio si radio to. Prošlo vreme. To je prošlo vreme kada je... Ali pazi, tada je bilo... Ja se sećam ove dete komunista, počeo sam u komunističkoj partiji... kad je bila na vlasti da radim. Kao efektivno radno vreme je samo... A tu se su upoznali, vidim. Da. Efektivno radno vreme je samo 6 sati. I tu su bile kritike, kongresi, samo 6 sati se radi. Kamo sreće, sad radi 6 sati jedno. 4,5 miliona ljudi u Srbiji. Gde bi nam bio kraj? Sad se... Nemamo fabrike, sve pozatvorene, ništa, nemamo proizvodnje. A zato imamo Hiltona i sve ostalo. Pa dobro, treba i to da se ima. Treba da se ima i fabrike. Ne možemo samo od kupoprodaje da živimo. Nažalost, mi smo se sveli samo na kupoprodaju. Megamarketi, hipermarketi, otvorio se i fabrike, ali to i dalje nedovoljno. Zapostavljena poljoprivreda. Ali dobro, za Svetog Trifuna zna se šta se radi. Pa, sigurno. Priprema se loza, priprema se grožđe. A šta ćemo ovaj... Da malo na veselije teme pređemo. Šta ćemo s novom predstavom? Sa novom predstavom. Pa evo vidiš, čekamo 20. februar, kada će biti premijera nove predstave. Koja je? Zove se Boje Šteka. Boje Šteka. Tako je. Tri mlada glumca igraju, ali baš mlada glumca. Pravo da objasnimo šta je Štek. Ajmo kaže pozornim. Pa to ćete vidjeti u predstavi. A da dođe da vidiš šta je. Sad ubicu ja da otkrivam na početku. Znaš, to mi se nekako ne isplati. Mora da se odgleda. Mora da se odgleda. Da. Pa namjerno smo dali taj naziv. Za Boje se zna, sada još Boje Šteka, šta je to? Da bude onako intrigantno i zagonetno. Da bude totalno. Jeste. I samo mogu da kažem ko igra. Tri mlada glumca, Petar Strugar, Uroš Jovčić i Đorđe Stojković. Poznati su iz Montevidea, poznati su iz Vojne akademije. Imamo i mladog reditelja, kome je Stota sada režija po redu. Vrlo mlad jedan reditelj, Slavenko Saletović. Imamo mladog pisca koji ima 6 unučadi. Baš lepo. A mlađi od mene. Je li tako? Jeste. Sjajno. Našeg Rikija, Miroljuba Nedovića, Rikija iz Niša. Rikije, znam da ti u Nišu gledaš ovo, pozdravljamo te. I 20. februar je Akademija 28. Pre toga smo 19. februara u Futogu.
idemo, znači, predstava, sarma, sarma, predstava, predstava, sarma. Tako će neki ovaj, biti tog dana. I posle toga idemo u našu Požegu. Oni se tamo, ovaj, kaže, dobro je rodila šljiva. O, točno. Da, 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 imaju dobru rakiju. I naš prijatelj Srđan, direktor kulturnog centra iz Požege, nas je zvao da probamo rakiju. Aha. Ne, nije nas zvao da igramo mi predstavu, ovaj, nego ono, čisto da probamo rakiju. I opet, 23. se vraćamo nazad u Staru Pazovu, u Ravnu Vojvodinu, tamo ćemo malo šunke i te stvari. I 27. februara repriza u Akademiji 28. I posle u martu idemo dalje. Idemo dalje. Nove pobede. Za kraj, ovo je, ne kaže Jadranka, u ime vas, vaših 37 godina, jednu poruku za Dan zaljubljenih i za Svetog Trifona. Ovako, pravo, kaži, pravo, kaži, volite Batu. Ne, volite se ljudi, ali nemojte samo za Dan Svetog Trifuna, volite se svaki dan. Znači, pokažite razumevanje, poklonite pažnju svom bračnom partneru, spremite neki lep ručak večeru, dočekajte kad dođete sa puta. Da. Tako je, tako je. Malo supica, malo štrudla. Malo domaćice. Sjajno. I ljubav sveta. Bato Jadranka, svako vam dobro. Hvala. I vidimo se 20. nadam se. Znači da želim vam još jednu uspešnu. Hvala puno. Još 37 godina ovakvih. Hvala, hvala, Drašo. I nećemo dalje. I ti još jedno 37 godina emisiju da praviš, po Sjajan zvezda. Ja imam 39 godina. Hvala im još jedno. Jači si. Jača sam malo. Da me stignete da požurite. Ne znam kako može, ali probat ćemo. Sada kažem, ovde pozdrav iz našeg Orla. Ti vam se dopada ovaj Orao? Divan je to restoran. Ja sećam još kad je otvoren, dolazili smo baš ovde, dole smo dolazili na večeru. Tad je radio 24 sata, ne znam sada da li radi isto. I normalno, ujutru na picu gore, na Šuber. Tako je. Pica na Šuber. Svako dobro, a vi uživajte. Poljubite ono koga volite, dogledate emisiju Po Sjajan zvezda. Ljubite sve. Sve. To je pravo. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Po Sjajan zvezda, ovog puta svečarsko. Kažem, zajedno su bili Dan zaljubljenih i Sveti Trifun ovde u strašnom Orlu, pravom Orlu, gde se videli ste i sami kako je hrana za bogove. Sutra je novi dan. Volite se ljudi, u zdravlju se gledali i ćao nema više. Šta da kažem, još jedna sjajna pesma za kraj i uživajte. Ćao.